Telo. Nose ga noge. Da. Nose celo moje telo. Kao trebalo bi da ih pazi. Pa hajde. Da vidimo. To su ta stopala, te noge, to. Kao istražujemo telo. Da, tako sam izašla, ne bi li snimila ovo. Pa da. I ova muzika iz lagana. Potpuno u suprotnosti s mojim raspoloženjem. I ovo, šta? Ja. Oči. Gledam, naravno, oči su za gledanje. Usta. Imam zube, ha. Da, imam i kosu, nešto kose, malo. Grudi, zadovoljna sam svojim grudima, da. Da li me neko video? No, da vidimo. I sad šta? Malo iza grane. Rukama hvatam lišće. Ruke su isto bitne. Njima radim svašta. Svašta mogu da radim svojim rukama. Zaista. Pa prilično su sposobne, iako baš ne mogu sve pokrete. I onda... Gde smo to? Šta to radimo? Da li sam ja jedna luda žena? Pa, bit će. Nadam se da komšiluk ne gleda. Ali lišće miriše. Miris. Miris. Tako da mi i prsti mirišu. Zanimljivo. Da, zanimljivo. A sada, telo u celosti. Telo, da, snimila sam svoje celo telo. Jeste. Da, to je telo. I muzika. Place. Čutam kako sam lagana. I eto, gotovo. Idem kući. Snimljeno.